Na današnjem skupštinskom zasedanju odbornici su usvojili drugi rebalans budžeta opštine Ivanjica. On je usledio kako bi se obezbedila sredstva za 4 budžetske pozicije koje zahtevaju veće iznose. Još jedna bitna stavka u rebalansu budžeta, u stvari najbitnija, jeste sporazum sa Srbija vodama koji smo potpisali. Mi smo opredelili u našem budžetu za 2022. godinu 8 miliona dinara sa PDV-om. Dodali smo još 19 miliona sa 27 miliona i još 6 miliona Srbija voda. Krećemo na proleće rekonstrukciju vodotoka Moravice. Odnosno, dosta je toga već urađeno. Krećemo sa rekonstrukcijom magistralnog cevovoda. Magistralni cevovod je u vlasništvu opštine Ivanjica, s tim smo mi morali finansirati taj deo obezbeđenja. 2020. godine, znate kakve su nas poplave zadesile, 11 dana nismo imali vode, magistralni cevovod je žargonskim jezikom načet. Moramo ga obezbediti u slučaju neke veće poplave. Znate koliko ima otpada po reci Moravici, koliko ima stabala, koliko samih ostalih velikih predmeta koji mogu da ugroze sam cevovod. Ukoliko se desi da ostanemo bez magistralnog cevovoda, mi nemamo drugo napajanje iz pravca Kumanice vodom. Tako da ćemo tokom naredne godine, proleće, leta, zavisi od vremena, sanirati 18 prelaza preko reke Moravice, završiti klizište, odnosno također veliki problem preko puta magneta gde ljudima bukvalno vise kuće, zatim fekalne kanalizacije u Crnjevu i pokušati da završimo i kod nekadašnjeg visećeg mosta ispod direkcije Srbija šuma, sa druge strane iz pravca Crnjeva da uradimo nasip i da ljudima dovedemo put do kuće. Tamo imate ljude koji nemaju put do svoje kuće. Predlog novog budžeta naći će se pred odbornicima na sledećem zasedanju posle 25. decembra, a predsednik opštine Ivanjica Momčilo Mitrović napominje da će 2023. godina u finansijskom smislu biti veoma teška. Povećanje plata u javnom sektoru pada na teret opštine Ivanjica, a budžet će iznositi negde oko 1.450.000 dinara. I pored toga, lokalna samouprava će se potruditi da investira u prioritetne projekte. Žičani most koji planiramo da izradimo nov, videli ste da je podneo teret od 18 tona, iako je u veoma lošem stanju. Sama neka tehnička oscilacija je dozvoljena 6,8 ili 6,9 mm, mi smo na terećenju od 18 tona imali 5,1. Stići će zvaničan izveštaj, to ću uputiti vama medijima da građani mogu da pročitaju. Najbitnije je most bezbedan, sama ograda na mostu je u dosta lošem stanju. Sada šta je dovelo do svega toga? Dovelo i bacanje soli i vreme, jednostavno most bez malo 50 godina je star, zreo je za rekonstrukciju, ali ono što je bitno jeste da je bezbedan za prelaz za građana. Zatim u narednom budžetu samo ću pomenuti neke stvari, to su infrastrukturni projekti u Ivanjici. Pojedine ulice, ulične rasvete, dečija igrališta i nastava sportskog centra, odnosno 3, odnosno 4 multifunkcionalna terena. Videli ste da je urađen teren sa veštačkom travom, da se završava parking, da napravimo bar gornju celinu gotovo u 2023. godini. Odbornička grupa SPS-a podržala je rebalans budžeta kao i druge ključne tačke, jer kako je istakao njihov šef Dragovan Milinković, sve što je dobro naići će na podršku ove partije. Znam da je otvoren novi vrtić, znam da su zaposleni novi ljudi i znam da ti ljudi trebaju da primaju platu. To je jedna stvar, a druga stvar kad je bilo oko Duboko i tu sam dao obrazloženje, mi zaista imamo veliki problem, to znam, pratim joj duže, da oko deponije našeg otpada i da sve opštine trebaju da uzmu učešće u troškovima tog javnog preduzeća i zato je bila podrška. Tražio sam neko pojašnjenja što se tiče onih 19 miliona kad se troši za uređenje toka reke Moravice, to je jedna stvar, i druga, dao sam primetbu što smatram zaista, s obzirom da smo zamenili sve sijalice, da smo uveli led rasvetu, bilo je govora da ćemo imati manje troškove električne energije, gradske rasvete, ovde je došlo do povećanja, pa sam zaista pitao zbog čega je to došlo i mislim da pozvao sam na štednju. Ja danas zaista nisam išao u šire obrazloženje, imajući u vidu da je za par dana budžet, da ćemo tražio sam da on bude na javnoj raspravi i da se o njemu detaljnije razgovara. Kao narodni poslanik koji je svestan da su male opštine zapostavljene od strane republičke vlasti, Milinković kaže da će se zalagati da ukaže na probleme i doprinese boljem životu građana Ivanjice. Tražim tu da se neke stvari poboljšaju, tražio sam da se povećaju namenska sredstva, tražio sam da se povećaju takse za, kad su u pitanju javna dobra, za drvnu masu, da više ostaje u opštinama i sve to što budemo dobili da uložimo direktno na puteve. Odbornici će do kraja decembra imati još jedno zasedanje gde će glavna tačka biti planiran budžet za 2023. godinu.